Ako se po jutru dan poznaje, u Skupštini nas je sačekalo baš ono što smo i pretpostavljali. Dosta tenzije, galama, optužbe, svojevrsna merna skala podeljenosti našeg društva i naravno i politike. I sa nikada većim prtljagom nepoverenja, sumnji na neregularnosti i na ugroženost demokratije, konstituisana je nova Narodna skupština. Sa njom je došlo i mnogo pitanja. Ko se tamo pojavio ili nije? Ko se kome ili čemu zakleo? Gde je i šta je između redova tog parlamentarnog šarenila? O tome danas razgovaram sa narodnim poslanicima Srđanom Milivojevićem i Robertom Kozmom sa liste Srbija protiv nasilja. Dobroveče, dobro mi došli. Hvala što ste došli. I sad samo da razjasnimo, znači lista jedna Srbija protiv nasilja, međutim vi kao poslanik Demokratske stranke danas niste bili na ovom zasedanju, a vi, gospodine Kozma, ste bili. Kao poslanik Zeleno-levog fronta, da. Da. E, dobro. Hajde najpre da mi kažete, je li vam bilo neobično, pošto bit ćete poslanik, dakle, je li vam bilo neobično da ovo sve danas gledate preko TV-a? Ne, ja... Prvo, nisam samo ja odustao sednice, kompletna poslanička grupa Demokratske stranke. Mi smo doneli eksplicitnu odluku na predsjedništvu, na glavnom odboru i svim organima stranke da niko od nas ne učestvuje. To nije upereno odmah, da vam kažem, protiv bilo kakvog jedinstva unutar naše koalicije. Jednostavno, mi smo ipak stranka koja postoji 34 godine i jako dobro može da predvidi kako će današnji dan da izgleda i znamo s kim imamo posla i s kakvim se marifetlucima sve danas susrećemo u Narodnoj skupštini. Danas nije bilo ni jednog člana, ni jednog poslanika, ni jednog građanina koji je gledao prenos Skupštine Srbije, a da nije znao da izbori nisu pokradeni. To zna i Aleksandar Vučić. Pod pitanje, kažete, znali smo sa čim ćemo se susresti. Zašto onda ne danas, a doći ćete neki sledeći put, jer možemo da pretpostavimo da ćete se sa ovim susresti i sledeći put? Mi smo prvo danas to uradili iz razloga što danas zaseda, kao što znate, Evropski parlament i mi smo tražili, kao i gospodin Kozma i sve stranke koalicije Srbija protiv nasilja, da se ova sednica Narodne skupštine održi posle 9. februara, kada se završi izjašnjavanje Evropskog parlamenta o elementima neviđene izborne krađe koju Evropa nije videla. Imali smo nameru da sačekamo da Evropski parlament donese neki sud, donese neku rezoluciju koja će imati neki karakter koji će se vrlo brzo pretvoriti u obavezujući karakter po vlasti u Srbiji i da nakon toga, naravno, učestvujemo u radu Skupštine Srbije. Što imamo s druge strane ljude koji nemaju nikakvog sluha za to, kojima je stalo pošto poto da naprave ovaj igrokaz da mi navodno pristajemo. Morali smo da pokažemo da neki ne pristajemo, da ne želimo baš da im sve prođe što oni zamisle da prođe, da im pokažemo, izvinite gospode iz vlasti, mi u ovome nećemo da učestvujemo, ovo nije nikakvo polaganje zakletve i to optuživanje opozicije da ćemo mi uraditi ovo ili ono u Narodnoj skupštini, da ćemo mi uneti dimne bombe, suzavac, to pretresanje narodnih poslanika. Znate, postoji u Skupštini Srbije jedan akt koji se zove pravilnik, odnosno odluka u unutrašnjoj organizaciji i redu i radu Narodne skupštine. Ali verujem da ste videli i druge poslanike, mislimo poslanicima iz vlasti. Evo, Arno Gujon je konkretno rekao, evo i mene su pretresli i ne vidim šta je sporno. Ja sam juče svojim očima gledao kako u Narodnu skupštinu ulaze moje kolege i ja i kako ulazi budući ministar policije Vladimir Orlić, kao Forrest Gump, ide koračom, onim koracima, odsečno, ne postoji metal detektor za njega. Kakav metal detektor? Dobro, ajmo na vas, gospodine Kozma, pošto vi imate iskustvo iz prve ruke. Dakle, kako ste vi videli taj kratki period zasedanja Skupštine danas? Kao što znate, počeću od toga, mi smo zahtevali da se konstitutivna sednica odloži do sednice Evropskog parlamenta. I mi smo današnjim delovanjem na samoj sednici uspeli da prekinemo konstitutivnu sednicu. Ona nije završena. Nije se pristupilo izboru predsednika Skupštine, podpredsednika i ostalih radnih tela Skupštine. Tako da se na ovaj način zapravo dobili smo to da konstitutivna sednica nije završena. Njihova je namera bila da završe konstitutivnu sednicu pre nego što počne sednica Evropskog parlamenta. I sad samo da objasnim zašto je bilo važno da učinimo ovo i da ih nateramo da se konstitutivna sednica produži posle i nakon sednice Evropskog parlamenta, jer na toj sednici doneće se rezolucija Evropskog parlamenta u kome će se jasno reći da je ceo svet video izbornu krađu u Srbiji. Svi su videli da je vladajući režim, da je Vučić pokrao izbore u Srbiji, da volja pre svega građana Beograda, na primjer, uopšte nije oslikana u izbornim rezultatima. Da ostavimo
Evropski parlament za malo kasnije. Može, može, ali to je izuzetno bitno. Jer mi imamo jednu paradoksalnu situaciju u Srbiji. To je da ceo svet zna da su pokradeni izbori, a dobar deo građana nije o tome, Srbije nije o tome informisan. Jedini način da budu informisani jeste upravo kada koristimo mogućnost da nas RTS prenosi, jer nas nijedna druga televizija sa nacionalnom frekvencijom pod kontrolom režima ne prenosi. Samo za vreme sednice Skupštine kada nas RTS prenosi, mi imamo mogućnost da građanima ukažemo šta se dešava. I želeli smo da sačekamo tu rezoluciju Evropskog parlamenta kako bismo mogli da ponudimo argumentaciju građanima, da im ukažemo da je jedini način da Srbija izađe iz ove duboke polarizacije, duboke krize u kojoj ovaj režim gurno, jeste da se sprovede ono što se spomenje u samoj rezoluciji, jeste i međunarodna istraga o svim izbornim nepravilnostima i krađama u Srbiji, da se napravi revizija biračkog spiska. Znači, vi kažete, uspeli smo jer nadležni... se sednica nije završila. Tako je, tako je, zato što će se ona morati nastaviti i mi ćemo na toj sednici upravo ukazivati i pokušati da objasnimo građanima, da ih informišemo šta se zapravo dešavalo na izborima, da ih informišemo o tome da mi želimo da izađemo iz ove krize u kojoj je vladajući režim gurno naše društvo, ali da jedini način da se izađe jeste da se napravi istraga o izbornim nepravilnostima, jeste da nadležni koji su počinili izborne krađe odgovaraju, da se napravi revizija biračkog spiska i da onda ponovimo izbore kako bi zapravo izbori mogli da oslikavaju pravu volju građana. O tome se ovde radi. Jer krajnje je vreme da prosto postane svima jasno da ukoliko ovaj vladajući režim toliko veruje u sebe, da su oni sjajni, da su na dobrom putu, da rade sjajne stvari, zašto onda kradu izbore? Zašto ne izađu na regularne izbore? Zašto kažu, evo mi znamo da rešimo goruće probleme sa kojima se Srbija suočava, kao što su ogromna inflacija, kao što je stambena kriza. Ako sve to znaju, ajmo onda da popričamo o tome. Dakle, mi smo danas praktično po prvi put videli šta bi ta rezolucija mogla da sadrži. To je taj jedan radni nacrt koji je objavila televizija N1 i portal N1. Dugačak je. Izuzetno je neprijatan. Neprijatno je čitati šta sve po evroposlanicima koji predlažu takav nacrt ne valja ovde kod nas, jer u demokratskom smislu ne znamo onda šta valja. Kakve informacije vi imate? Ovo što smo danas mogli da vidimo, da li je to rezolucija koja će i biti usvojena? Jel mislite da ima šansi za to? To je strašno što ste pre toga morali da navedete. Mi smo putem vaše televizije, portala Nova S i N1 videli kakva se rezolucija priprema za Srbiju. Zašto ja plaćam pretplatu za RTS? Zašto ja nisam to mogao da vidim na RTS-u? Zašto ja to nisam mogao da čujem danas u Skupštini Srbije? Dobro, da je to jedina stvar, to bi bio najmanji. To je milionita stvar koju ja kao građanin Srbije ne vidim na RTS-u i onda se postavlja pitanje zašto vi nemate nacionalnu frekvenciju, a ima RTS. To je posao RTS-a. Ja bi servis i nešto drugo. Hajde da pričamo o rezoluciji. Da se vratim na rezoluciju sada. Rezolucija je veoma neprijatna. Iz rezolucije može da proistekne i rezolucija neke Evropske komisije. Ovo je rezolucija Evropskog parlamenta. Ovo je radna verzija. Ona će biti uobličena amandmanima. Srpska napredna stranka neće štediti resurse da proba da ublaži tu rezoluciju na ovaj ili onaj način. Ali tamo imate neke ljude koji kažu ako ovo prođe u Srbiji, pa onda će proći i u Bugarskoj. Koliko je tih ljudi? Zato što nam se neprestano govori, tih ljudi je malo, tih ljudi je ili 4 ili 7 i to su sve lobisti za nezavisno Kosovo. Dakle, kako odgovarate na tu izjavu predstavnika vlasti o tome šta se dešava u stvari u Evropskom parlamentu? Prepoznajete vokabular iz 90. godina. To nije važno. Ne, nego ja vas pitam. Dakle, da li je taj broj poslanika dovoljan da ovako nešto bude usvojeno? Sasvim je dovoljan, a vokabular koji se koristi ka tim ljudima, ka Evropskoj komisiji, ka međunarodnim posmatračima, takođe je predmet rezolucije. Ovde se u rezoluciji osuđuje rečnik i vokabular predsednika Republike i Ane Brnabić, koji su vrlo uvredljivo govorili o međunarodnim posmatračima koje su sami zvali. Pri tome, oni kažu, vi ste neki lobisti za nezavisno Kosovo. Evo da se vratim na ovu izjavu koju su danas položili neki od poslanika Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini. Da li znate da je među njima barem dvoje poslanika sa Srpske liste koji su 2 puta najmanje do sada, a neki 3 puta, položili zakletvu nad Ustavom Republike Kosovo, i kazali u toj izjavi da priznaju nezavisnost, teritorijalni integritet i suverenitet Republike Kosovo. E sad polažu izjavu
pred Ustavom Republike Srbije i Zastavom Republike Srbije, a to su poslanici Srpske napredne stranke, koju će oni izjavu da poštuju? Pa postoji jedan tu neverovatan sukob interesa, jedan rascep ličnosti koji medicina jako negativno kvalifikuje. Dakle, nemoguće je da ti ljudi upere prstom u nekoga i kažu tu su albanski lobisti, a sede sa ljudima koji su položili... Možda su tamo prekrstili ono prste iza leđa. Da, da, da. Kažite mi, meni, gospodine Kozma, šta kažu vaše informacije? Dakle, pričali smo evo sada o eventualnim amandmanima. Ovo što danas gledamo, vrlo je jasno naglašeno da je jedan draft, jedna radna verzija. Kakva su vaše očekivanja? Hajde počnemo od tog nacrta same rezolucije. Ja ne bih rekao da je ona oštra. Ona oslikava činjenično stanje, a samim tim jasno govori koja su sva nedela koji čini ovaj vladajući režim. Dobro, ali je izuzetno oštra u odnosu na sve ostale rezolucije koje su imali priliku da čitamo. Apsolutno, ali ona oslikava činjenično stanje. I to je sada jedan uspeh, jedan mali uspeh koji bih ja volao da ovde podcrtam. A to je da smo po prvi put sada uspeli da našim odnosima sa predstavnicima partija evropskih koji pripadamo, mi lično, na primjer, sa Evropskom zelenom partijom, da utičemo na to da se ne dozvoli, na primjer, da lobisti Srpske napredne stranke mogu da utiču na prvi nacrt, pa je onda on uvek nekako ublažen birokratskim jezikom i tako dalje. Pa kako ide taj posao? On je težak, ali hoću da samo naglasim to da ga mi radimo i da moramo da i na neki način kažemo, e, ovde je postignut neki mali uspeh za sada. Hajde da ga osiguramo. Da bismo ga osigurali, zato će i u sredu biti predstavnici, i u sredu i četvrtak, kada bude jel da sednica u Strasburu, bit će predstavnici opozicije tamo. Ispred Zeleno-levog fronta... Ako sam dobro razumela, obojica idete u Strasburu. Ne, ne, ja ne idem ispred Zeleno-levog fronta, bit će Radomir Lazović, šef naše poslaničke grupe, i bit ćemo tamo da ukažemo, da damo dodatnu argumentaciju, da ukoliko se i pokuša nekim dodatnim amandmanima ublažiti retoriku, dokazujemo da to nije dobro ni za Evropsku uniju, a ni za građane Srbije. Pa drugo, će li tada već biti kasno? Tada će ta rezolucija da bude spremna? Samo da u tom smislu. Ceo procedura je takva da imamo nacrt, ponose se amandmani i onda ide rasprava. U toku te rasprave bit će zaseban panel na kome će naši predstavnici ponuditi argumentaciju da ukažu da u tom smislu možda čak nešto treba biti i jače naglašeno, ukazivati, davati informacije ukoliko je neko ponuo amandman koji ne oslikava realnost u Srbiji i na taj način da bismo zapravo došli do rezolucije koja će primorati zapravo i Evropsku komisiju zatim nakon toga da reaguje, jer ono što je nama tu preko potrebno jeste u tom smislu se napravi istraga koja bi se sadržala i pravne stručnjake, kako i OEBS-a, tako i Evropske unije, tako i Saveta Evrope, kako bi se zapravo došlo do toga da se napravi revizija biračkog spiska, da nadležni odgovaraju za ovu izbornu krađu, nešto slično kao što se i svoje vremena u Makedoniji nakon Pribevog izveštaja išlo polagano da se izađe iz same krize. Makedonija se i pominje da u ovoj rezoluciji kao i Bosni i Hercegovina. Ali onda možemo da pretpostavimo, izvinite, samo da vas pitam. Znači, ova vlast će verovatno reći mi ne prihvatamo bilo kakvu međunarodnu istragu i čućemo onu čuvenu rečenicu rezolucije Evropskog parlamenta nisu obavezujuće. Sećate se takvog vokabulara 90. godina. Uvek se završavao katastrofa. Ajmo sada, 2024. I 2012. se uvek završavalo katastrofom, znači ako neko ne želi da čuje ono što ti ljudi kažu. Postoje pravila na kojima počivaju savremene demokratije. Postoje pravila na kojima počiva civilizovani svet. Tu se u toj rezoluciji zahteva krivično-pravna odgovornost za ljude koji su pokrali izbore. Oni se ljudi čude kako je moguće da u Srbiji niko ne odgovara za krađu izbora koja je dokazana. To je nemoguće. Pazite, postoje čitav niz sankcija koje mogu da pribegnu ljudi iz Evropske komisije. To je daleko viši nivo od ovoga čemu sada svedočimo što radi Evropski parlament. Ja ne putujem sutra u Brisel. Otišli su i Nebojša Zelenović, i Biljana Stojković, i Nebojša Novaković, i naša internacionalna sekretarka Ksenija Marković. Mi imamo jako brojnu delegaciju. Mi imamo kontakte sa socijaldemokratskim partijama Evrope. To su vrlo uticajne, značajne partije u Evropskom parlamentu. Mi ćemo tom panelnom razgovoru dati dodatne informacije o teškim oblicima izborne krađe. I ti ljudi imaju jedan princip. Oni kažu, ako ovo prođe u Srbiji, koja je deo Evrope i koja je kandidat da bude primljena u Evropsku uniju,
proći će sutradan i u Bugarskoj, i u Rumuniji, i u Turskoj, i u Mađarskoj, i mi ćemo srušiti postulate na kojima počivaju savremene evropske demokratije. Pa jesmo li mi baš u rangu punopravnih članica Evropske unije? Ali morate razumjeti, mi smo članovi OEBS-a. Ako pođe u jednoj evropskoj zemlji ovakav izborni model, onda se ruši ono na čemu počivaju evropske demokratije. Ljudi neće braniti našu demokratiju. Branit će svoje demokratije da princip Srbije ne postane važeći princip u nekom drugom delu Evrope. A samim tim sankcionisat će i one koji su ovo uradili. I to je veoma važno da ljudi shvate. To je važno da razumemo. Aleksandar Vučić je u paničnom strahu. Koliko god on tvrdi da njega nešto ne interesuje i da ne daje 5 para za to, kad god on nešto kaže da nešto ne da, to znači da je dao i da ga to mnogo žulja i da ga to mnogo boli. Videli smo, ne dam gazivode, ne dam tablice, ne dam pasoše. Ma čovjek kad pregovara sa Evropskom unijom, pregovara po principu moj poslednji uslov, pristajem na sve, samo me u vlast ne dirajte. E sada ga diraju u vlast. U ničim ograničenu i nekontrolisanu vlast. I ne samo da ga diraju u vlast, nego traže i odgovornost vinovnika teške izborne krađe. I to je ono što boli. I onda, da li je današnje konstituisanje Skupštine bila tačka na izbore i da li posle današnje konstituisanja Skupštine se uopšte može dirati u vlast? Današnja početak konstitutivne sednice i prekid konstitutivne sednice nikako nije bilo tačka na izbore. Mi u tom smislu moramo da se izborimo, da prosto ljudi koji su učinili krivična dela odgovaraju, da napravimo uslove u kojima možemo izaći na izbore, da građani mogu slobodno da glasaju, jer to je preko potrebno zarad poboljšanja kvaliteta života građana. Jer ako ovaj vladajući režim krade izbore, on krade da bi onda mogli da zloupotrebljavaju resurse i da bi na taj način sebi nabacivali vrlo lukrativne poslove. Da li, verujem da ste razumeli šta sam vas pitala. Da li je ovo već gotova stvar? Ne, nije gotova stvar. Znači, ova borba se nastavlja. Mi ćemo imati i nastavak konstitutivne sednice. Mi smo danas i ovim polaganjem zakletve u Skupštinskom holu jasno pokazali da mi nećemo tolerisati lopove. Preko puta nas su sedeli lopovi. Oni koji su postali narodni poslanici tako što su ukrali nečije glasove, tako što su ukrali izbornu volju. Mi smo naše glasove, naši glasovi su čisti, mi smo naše mandate zaslužili i mi smo hteli jasno da napravimo razlog između nas i lopova koji sede sa druge strane. Mi smo našu zakletvu položili ispred medija i građana. E, dobro, za to vas i optužuju. Kažu, položili ste zakletvu ispred medija. To ste, verujem, videli i od strane gospodina Vučevića i od strane Ane Brnabić. Ne ispred zastave, kako su to uradili ostali poslanici. To je stvarno spin-off. U tom smislu, zastava Srbije postoji u svakoj prostoriji, u tom smislu Skupštine. Mi smo svi i tekako uvažili na tu sednicu, jel da, slušajući himnu, i nakon toga smo poručili naše stavove i nakon toga smo govorili prosto o tome da sa druge strane nas stoje lopovi koji su tu tako što su pokrali nečije glasove. Oni zapravo tu ne bi trebali ni da sede. I u tom smislu smo na taj način, prosto to ne stoji, ta priča o kome govori Vučević. Mi naše mandate u tom smislu smo dobili od strane građana i tu smo da njih predstavljamo. Da, vidim da ovdje i gospodin Milivojević ima šta da kaže. Da, ja imam da kažem nekoliko stvari. Znači, mi danas nismo hteli da uđemo na tu farsu od Skupštine i znali smo će oni prekinuti čim se bude položila zakletva, zato što oni toliko bahato i osiono hvale šta će raditi, kako će da se ponašaju, da jednostavno to prosto izvire iz njih, ta bahata osionost da oni kažu, ma možemo šta god hoćemo da radimo u ovoj Skupštini. To nije Skupština, to je jedan igrokaz danas bio. Mi nismo doneli odluku ni da se vratimo u tu Skupštinu narednih dana. Mi ćemo kao predsjedništvo Demokratske stranke, kao glavni odbor, ponovo razmatrati okolnosti nakon rezolucije Evropskog parlamenta, videti kako će ona da glasi i videti koje korake možemo da prenesemo i da primjenimo. Mi nećemo nikako narušavati jedinstvo koalicije. Dobro, ali kaže vaš predsjednik, gospodin Lutovac, kaže ovo neučestvovanje ne znači bojkot parlamenta. Ne, to ne znači bojkot parlamenta. Ali šta znači nećemo dolaziti i dalje dok ne odlučimo? Da vidimo prvo, znači kad će, mi prvo ne znamo. Sednica je odložena na neodređeno vreme. Ovo se nikada u istoriji višestranačja Srbije nije desilo. Da poslanici dođu na sednicu Skupštine i samo polože zakletvu. Uvek se birao predsednik Narodne skupštine. To se, kažem, podlačim, za 34 godine dešava prvi put. Po prvi put
Za 34 godine se poslanici pretresaju na ulazu u salu, jer je portparol Srpske napredne stranke i vlasnik tabloida Informer tvrdio da ćemo mi uneti suzavac i baciti dimne bombe. Ja ću samo da vas podsjetim, i vas i gledalce, da su pojedini poslanici Srpske napredne stranke u prethodnim sazivima mandatima dolazili naoružani, podlačim naoružani, vatrenim oružjem, pištoljima i unosili pištolje u Narodnu skupštinu. O čemu imam nesumnjive dokaze za tu tvrdnju. Znači, ja to tvrdim pod punom moralnom, materijalnom i krivičnom odgovornošću. Da su nosili pištolje u skupštinu. Da su, da je bilo poslanika za koje sigurno znam da su donosili pištolje. Znam kome je ispao šarže. Iako imate metal detektor koji važi za nas, obične smrtnike, ali podlačim, određeni funkcioneri Srpske napredne stranke, pa samo blindiranim automobilima što ne prođu kroz vrata Skupštine do svojih kabineta. Dobro, imamo još malo vremena, hajde da ga posvetimo Beogradu, zato što vidimo i u ovom nacrtu rezolucije, dakle, Beograd se odvaja kao mesto gde se naročito ističu sve te nepravilnosti. Okay. Koliko je to važno? To je izuzetno važno u tom smislu da u rezoluciji Evropskog parlamenta jasno kaže da sadašnja Skupština grada Beograda ne oslikava izbornu volju građana Beograda. Ovde se ranije govorilo za Srbiju o različitim izbornim mahinacijama, izbornim nepravilnostima, korišćenjem državnih resursa za funkcionersku kampanju, govorilo se o kupovini glasova i tako da. To su sve krivična dela, a sada se pristupilo jednom stvarno organizovanom kriminalu gde je i Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, kod koja je nadležnost nad biračkim spiskom, su se organizovali da fiktivno upisuju građane koji ne žive u Beogradu, da im daju fiktivna prebivališta na trafostanicama i na prosto neizgrađenim stambenim objektima, kako bi došli da glasaju u Beogradu, što je jedno krivično, to je zapravo više krivičnih dela za koje treba da se odgovara. Ukoliko za Srbiju može se govori u tom smislu da bi izborna volja izgledala drugačije, za Beograd se može jasno reći da bi u tom smislu vladajući režim da nisu počinili ova krivična dela, vladajući režim u Beogradu bi pao sa vlasti i Beograd bi danas bio na putu da se građanima Beograda pokaže kako možemo da živimo bolje u našem gradu. I sada, da li u smislu Beograda i toga da li će biti napravljena većina sa koalicijom Mi glas iz naroda ili do te većine neće doći, koliko ćete vi iz toga izvlačiti zaključke kako je shvaćena ova poruka koja stiže iz Evrope? Prvo, zavisi mnogo od ponašanja Aleksandra Vučića. Koliko će biti stepen njegove panike, a koliki stepen njegove bahatosti. Ja vam opet podlačim, kad god je ugrožđeno njegovo samovlašće i svevlašće, to je jedan uplašeni mali miš koji se sakrije u neki bubašvabarnik i onda otuda drži neke konferencije za novinare pred 49 televizija, sam sebe junači, junoši se pred svetom, joguni se pred tim svetom, a onda uradi sve ono što je taj svet tražio od njega i još više od toga. Znači, nije dao samo tablice ovaj put, nego je ukinuo i dinar da bi prikrio krađu izbora. Dobro, on ništa nije promenio. Vi sada možete da nabrajete primere, ali ništa se nije promenilo. Vi ako ste gledali ovu emisiju sinoć, videli ste također targetiranje novinara i šta više optužbe novinara da su deo hibridnog rata, ako se dobro sećam, protiv svoje države. Dakle, ne menja se način ponašanja. Aleksandar Vučić još nije posegnuo za svim arsenalom zla kojim on raspolaže i kojim će čuvati gubitak vlasti. On i tekako svoju vlast ima da čuva i da brani na najmonstruoznije načine. Videli smo to na primjeru 90. godina, koje ponovo podlači s razlogom i Ćuruvije. Videli smo to i na primjeru majskih demonstracija ove godine. Videli smo to i na primjeru brutalnog nasilja nad demonstrantijama 2020. godine od 7. do 10. jula. Videli smo kako se policija ponašala prema studentima i kako je hapsila i zašto je sve optuživala studente. Dakle, on će posegnuti za svim što ima. Ali morate razumeti da kad god ovde nešto zabrlja, mi to platimo nekim ozbiljnim resursom. Mi to platimo tablicama koje se ukinu na Kosovu, mi to platimo ukidanjem dinara, mi to platimo dozvolom da Kosovo postane član NATO pakta uz prećutnu saglasnost Aleksandra Vučića. Strašno je što se on kocka
sa strateškim interesima, nacionalnim interesima Republike Srbije, kada god primeni takvu retoriku, on sutradan popušta na nekom drugom polju. Dobro, pošto moramo da završavamo, je li imamo informaciju kada će se nastaviti ovo zasedanje? Niko to ne zna. Nemamo tu informaciju. Oni su prosto bili toliko zbunjeni današnjom situacijom da su brže bolje prekinuli konstitutivnu sednicu, ne znajući šta im je plan za dalje. A šta ako bude tokom zasedanja Evropskog parlamenta? Sumnjam. Samim tim da su oni toliko želeli brzinski da završe sa konstitutivnom sednicom, a onda videli da ne mogu, oni verovatno sada neće, posle sednice Evropskog parlamenta, neće tako brzo ni hteti da nastave sa konstitutivnom sednicom, zato što znaju da bi fokus i pažnja javnosti bila u potpunosti usmerena na ono što se govori u parlamentu. Dakle, vi nama kažete danas zvanično ovo zasedanje nije završeno. Je li to znači da zvanično nije krenuo da teče taj rok od 90 dana za vladu? Ne, krenuo je da teče rok, ali nije. Konstitutivna sednica se završava izborom predsednika Skupštine, potpredsednika Skupštine, imenovanjem generalnog sekretara i takođe izborom članstva u odborima. A rok za vladu teče od kog momenta? Teče od polaganja u tom smislu zakletve. Samo zakletve. Oni imaju i tekako rok da mora da se izabere vlada, ali hajde da vidimo, ja ne verujem da će oni toliko žuriti, siguran sam da će pokušati novim spinovima da zabašure ono čemu će se pričati u narednim danima, kako u međunarodnoj javnosti, a tako i u našoj javnosti, tamo gde možemo da dopremo. I ovo je vrlo važno. Vrlo kratko, molim se. Oni ne mogu da zakažu nastavak sednice sa rokom kraćim od 24 sata. Znači, moraju da imaju 24 sata od dana, od trenutka kad zakažu sednicu, do njenog ponovnog održavanja. Znači, ako je noća zakažu u 8 sati, oni mogu tek sutra, uveče, u sredu, u 8 da je zakažu, a u četvrtak je već rezolucija Evropskog parlamenta na dnevnom redu za glasanje. Dobro, mnogo vam hvala. Vidjet ćemo kako će sve da se razvija. Hvala najviše na ovom gostovanju. A ovo su teme koje slede u nastavku. Kako izgleda pogled kroz Apple-ove naočare budućnosti? Bićemo uživo na beogradskoj premijeri filma Živi i zdravi u MTS dvorani. A nakon što je zakoračila u solo vode, dolazi nam frajla Nataša Mihajlović. Na svetsko tržište stigle su virtualne naočare preko kojih možete svašta da radite. Da koristite mail, da telefonirate, da šaljete poruke, da se opustite, da gledate filmove i serije na nekom ogromnom virtualnom 4K displeju. Možda zvuči kao naučna fantastika, ali nije. Međutim, postoji još jedna sitnica. Da biste uživali u virtualnim naočarima Vision Pro koje se povezuju sa čitavim sistemom i za kojima je poludeo čitav svet, trebalo bi da platite $3,500. Jedna od najpoznatijih animiranih porodica, Simpsonovi, opet su predvideli budućnost. Apple-ov novi proizvod, Vision Pro, pre samo nekoliko dana je izašao u prodaju i već je postao hit. Veliki broj ljudi u Americi ga koristi, i to dok se voze gradskim prevozom ili jednostavno sede u restoranima. Ove Apple Vision Pro, da kažem headset, pošto to nisu samo slušalice, nisu samo pametne naočare, to je u isto vreme jedan multimedijalni uređaj koji spaja više stvari. Ja bih rekla da je to prvenstveno tehnološki napredak. Jeste, to je nova funkcija koja je došla sa tim slušalicama EyeSight. Ljudi mogu da vide oči svog sagovornika. To do sada nismo imali. Prosto i te slušalice proširene realnosti su uglavnom bile zatamljene i nisu mogle da se vide oči. U Srbiji građani su podeljeni po pitanju ere prostornog računarstva. Video sam na Instagramu da ljudi nose, ne znam o čemu se radi. Dobra je stvar kao koncept, ali mislim treba još par godina da se to usavrši, da. Ali generalno je dobra stvar. Video sam na YouTube-u kako čovjek popravlja auto sa tim. Ovako drži naočare, ima ovako ekran, mislim ono digitalni, i gleda neki na YouTube tutorial za auto, a paralelno s tim ako gleda motor i popravi. Mislim da je dovoljno tehnološki razvijeno trenutno doba, da su malo ubrzali sa veštačkom inteligencijom i sa svime, da će to samo loše da donese, iskreno. Ne bi stvarno morao ništa da budem nešto što je nerealno ili da budem u nekom tom svetu.
Sa ovim naočarima, ako želite da ste, na primjer, na planini, možete da doživite takav osjećaj za samo nekoliko sekundi. Ceo prostor vam se pretvori kao da ste na Alpima i to sve možete da uradite sitnim pomeranjem ruku, govorom ili čak i okom. Headset ima nekih 12 kamera, ako sam ja dobro uspela da to ispratim. Ima 5 ili 6 senzora koji prate pokrete očiju, pokrete ruku, tako da samim pomeranjem očnih jabučica može da se taj sadržaj koji je ispred vas pomera, da se skloni, da se ugasi, da se otvori, a isto takođe i rukama. Znači, nije potreban nikakav dodatni uređaj, koji neki džojstik ili neki daljinski kojim ćete to da radite, sve možete da radite svojim telom. Ovo je prvi Apple proizvod kroz koji gledate, a ne u njega, i koji izgleda kao naočare za skijanje. Apple navodno garantuje da korišćenje ovog headseta neće izolovati korisnike od okoline. Anđela Janković, Televizija Nova. Vest da britanski kralj Charles boluje od kancera je danas odjeknula u svetskoj javnosti dan posle šokantnog saopštenja Buckinghamske palate o zdravstvenom stanju britanskog monarha i njegov sin, princ Harry, je stigao u Veliku Britaniju. Iz izvora blisko kraljevskoj porodici javnost je saznala da je suveren Velike Britanije lično obavestio svoje sinove i Williama i Harrya, kao i ostale članove porodice o svom zdravstvenom stanju, a Buckinghamska palata je potvrdila da se kralj Charles III suočava sa zdravstvenom krizom, međutim nije otkriveno o kojoj vrsti raka je reč.